U nastavku Hronike Bele Palanke takođe govorimo o sportu, ali sada o tenisu. Mladi belopalanački teniser Aleksa Ćirić jedini je teniser iz ovog dela Srbije koji je na ATP listi. On je na 1700. mestu ove liste. To je jedan od razloga za razgovor sa Aleksom i njegovim trenerom Sinišom Rančićem. Aleksa, i eto na početku odmah da kažemo, koliko je truda i rada bilo potrebno da se ostvari jedan ovakav rezultat? Pa posle toliko truda i rada, treniranja zimi tokom leta, sve se to isplatilo. Trenirali smo bukvalno svakog dana, nismo pravili ni jedan dan pauze i to. Leti treniraš svakog dana, kako treniraš sada kada je hladnije vreme? Da, leti treniram bukvalno svakog dana, dva puta dnevno, ali zimi imam veliki problem, nemam gde da treniram i to je jedino. Siniša, šta je najbitnije za uspeh u ovom sportu? Eto sada i Aleksa kaže, leti je lakše, imate ovde terene, trenirate svakog dana, ali se snalazite i tokom kada je hladnije vreme. Pa tako je, mnogo je potrebno uložiti napora, pogotovo u svetu tenisa, gde je velika konkurencija, gde se mnogo ulaže. Mi imamo izvanredne uslove u toku letnjeg perioda i posebno bitno je da deca, odnosno naši teniseri, mogu besplatno da koriste naše terene, usto ne plaćaju trenere, ne kupuju opremu, dakle sve im je to omogućeno ovde. To je jedan, da kažem, jedinstven slučaj u tenisu. Zimi imamo problem jer nemamo natkriveni teniski teren, tako smo primorani da zakupljamo terene u Nišu ili sprovodimo pripreme, neke mini pripreme u Beogradu, tako da se dobijemo na razne načine da nadomestimo taj nedostatak u toku zimskog perioda, ali kažem, to uspevamo. Naravno, mnogo je tu potrebno još više odricanja u toku zimskog perioda, ali kažem, kada dobijete igrača jedinog van Beograda i Vojvodine koji je na ATP listi i dolazi jednog malog mesta na jugoistoku Srbije iz Bele Palanke, onda vam se svaki napor isplati, kažem, i eto, sa ponosom možemo da kažemo da Bela Palanka ima ATP igrača sa nepunih 18 godina. Mi smo to uspeli sa Aleksom Ćirićem da postignemo. Dakle, veliki je uspeh za samog Aleksu, za njegovu porodicu, za opštinu Belu Palanku i kažem, svi možemo da budemo ponosni na taj rezultat, ali sada ne trebamo tu da stanemo, već da se potrudimo da nastavimo nadalje. Naravno, sada je potrebno mnogo više i ulaganje i odricanja, pre svega finansijskih sredstava za odlazak na putovanja, koji su sve dalja, sve teži, žreb, da kako kažem, i još u kvalifikacijama, dakle, potrebno je pobediti mnogo dobre igrače, mnogo iskusne tenisere, sada je potrebna uporta i finansijska podrška, još veći, kažem, rad Alekse, pa vidjet ćemo, vreme je pred njim, on ima puno prostora za napredak, mnogo toga zavisi od njega, ali naravno i situacija kako će složiti sve kockice, kažem, ovom prilikom, eto, pozvao bih i sve koji bi bili spremni da pomognu Aleksi u narednom periodu oko odlaska na neke turnire i pre svega, dakle, na obavljanje tih nekih priprema, naročito nekim evropskim kampovima. A što se tiče opštine Bela Palanka, mi zaista imamo odličnu podršku, saradnju sa opštinom, imamo obećanje. Mi smo pre par dana imali prijem u opštini, upravo pored ovih uspeha, dobili neke prirodne poklone, ali sa opremu koje ćemo značiti u narednom periodu, sportsku opremu naravno. Mi imamo obećanje isto od opštine da će nastaviti nas pomoć u narednom periodu, ali svaka druga pomoć je dobrodošla, pogotovo kažem sada kada pred njim su veliki izazovi, pre svega ostanak na ATP listi, što nije ni malo lako, a naravno, svi želimo da on gura što više napred, da krene ka top 1000 tenisera na svetu. Bitna je pre svega ljubav prema ovom sportu i ljubav prema tenisu. Aleksa, koliko dugo ti treniraš i kako si se baš odlučio za tenis? Pa treniram bukvalno 10 godina. Mislim, sve je to došlo iznenada, prvi sport, deca. Igrali smo se stalno svakog dana i tako nam. Kakva je konkurencija na takmičenjima i na kojim si sve takmičenjima učestvovao? Pa sada pre svega konkurencija je baš jaka. To su sve turniri, međunarodni turniri. Mi u avgustu imamo tri međunarodna turnira ovde u Srbiji. Tri Nova Sada i Zlatibor i Subotica, gde imamo međunarodne turnire svakog vikenda. Sada je na mene gde ću da igram i to je to. Siniša, kada govorimo o samom teniskom klubu, koliko on dugo postoji i kako je generalno interesovanje mladih iz Bele Palanke da se bave tenisom? Naš teniski klub Nikita Remezijanski postoji 10 godina. I eto, za tih nepunih 10 godina, kažem, uspeli smo da dobijemo ATP igrača. Inače, kroz školu tenisa prošlo je više od 300 dečaka i devojčica.
Naravno, oni najuporniji su ostali da se bave i aktivno tenisom, odnosno registrovani su igrači Teniskog saveza Srbije. Mi svake godine imamo negde do desetak igrača koji su aktivni u sistemu takmičenja. Trenutno imamo 25 do 30 polaznika škole tenisa i aktivnih tenisera. Taj broj, kažem, uvek se poveća u toku letnjeg perioda, kada naravno ovde je i privlačno leti i tereni su tu, pogodni su za treniranje, leto je, kažem, i drugi sportovi su tada manje zastupljeni, pogotovo ekidmi, tako da je tada najveće interesovanje. U toku zimskog perioda ono opada zato što, kažem, mi prelazimo u salu, jer nemamo taj zatvoreni teniski teren natkriven, dakle, tako da, ali mi smo uvek zadovoljni tim brojem, naravno da uvek možete da dobijete više igrača, ovde je teško ostvariti taj sistem odlaska na turnire, to nije jeftino, ali naš klub se trudi da uvek one najbolje pomaže odlaskom na turnire, dakle, da isfinansiramo putovanja, tako da i to je naš taj doprinos, tako da mi smo zadovoljni za sada. Aleks je tu naš prvi igrač, naravno imamo još drugi igrače koji pronose, kažem, slavu Bele Palanke u svetu tenisa. Bela Palanka do pre 10 godina nije ni bila uopšte u tom sportu, sa ovde otvaranjem upravo terena gde smo danas, mi smo i osnovali klub koji zaista za kratko vreme je napravio izuzetne rezultate i mi smo ponosni na njega. Aleks, eto sada za kraj možemo da kažemo kakvi su dalji planovi, malo čas je i trener negde nagovestio šta te sve očekuje u nastavku tvog takmičenja, dakle jedan od ciljeva je da budeš među tih prvih 1000 igrača koji su na ATP listi. Pa da, spremamo se, igraću u decembru najverovatnije u Turskoj, Antalija, pa se spremamo dobro za taj turnir pa ćemo vidjeti. Dakle, to je nešto prvo što sledi. Da, to je nešto najbliže i prvo što sledi. Hvala mnogo i mnogo uspeha i dalje. Dakle, čuli ste i tokom razgovora, nedavno je za Aleksu priređen prijem kod predsednika opštine Bela Palanka i evo šta je tada predsednik Goran Miljković rekao. Mlad čovek koji je postigao jedan izuzetan uspeh, evo čuli smo u razgovoru da posle 10 godina stvarno velikog treninga i velikog odricanja je ušao na ATP listu, znači među 20, kako je rekao trener, 27 teniseri iz Srbije su na toj prestižnoj listi. Naravno da smo zadovoljni i mi smo u prethodnih nekoliko godina puno ulagali, ne samo u teniski klub, ulažimo i sve naše sportske klubovi, po tome smo poznati jedinstveni u Srbiji da se ono naša deca koje treniraju u sportskim klubima, da je to sasvim besplatno, da to sve finansiramo iz našeg lokalnog budžeta. U prethodnih nekoliko godina izdvojio 20.000 eura za finansiranje teniskog kluba, najveći deo troškova je upravo za finansiranje turnira na kojem igra Aleksa i naravno smo ponosni, vidim da je on zadovoljan i da ima još energije i volje da nastavi u dobrom pravcu, znači da nastavi sa dobrim igrama. Mi ćemo naravno dogovorili se da vidimo u kom pravcu će u narednih mesec dana da izaberu neki od prestižnih turnira gde može da pobedi i da dalje napreda. Mi ćemo naravno iz lokalne samouprave učiniti sve da obezbedimo dovoljno sredstava za finansiranje i tog i narednih turnira i u dogovore sa predstavnicima teniskog kluba da se u narednih desetak dana napravi jedan program rada koji su inače obavezni da naprave za 2019. godinu, da vidimo koliko je to potrebno sredstava, da isfinansiramo još neke turnire na kojima će igrati Aleksa, da podignemo malo taj kvalitet i samog treninga, možda angažujemo još neke dodatne kvalitetnije trenere, jer vidimo da je to veoma skup sport, da zahteva veliki broj sredstava, zahteva angažovanje velikog broja stručnjaka ukoliko želimo da postignemo dobre rezultate. I ono što smo dogovorili da na svim tim turnirima i Aleksa i trener i ko bude s njim naravno promoviše opštinu Bela Palanka, odnosno našu lokalnu samoupravu.